Miloš Kostić, utakmica protiv Hajduk Veljka bi trebalo da bude početak jedne, ajde tako da kažem, uspešne serije. Gledali smo i raspored do kraja, međutim igra se iz utakmice u utakmicu i u kojoj meri osjećate imperativ da nadalje morate da pobeđujete? Pa svi se nadamo da bi trebalo da krenemo konačno tu seriju pobjeda. Da kažem, imali smo teške rivale do sada, mada nismo srećno prošli tim mečevima i trebalo bi konačno da krenemo u seriju pobjeda. Hajduk Veljko je uvek neugodan ovde, i u Pirotu, a i tamo. Pa jeste, to je jedna čvrsta ekipa, ove sezone su se pojačali sa par igrača, tako da ne bi trebalo, mada ne bi trebalo da imamo dosta probleme, do sada smo slabo postizali golove, očekujem da od ove utakmice ipak krenemo sa golovima. Je se promenilo nešto u radu, u atmosferi, u sigurnosti? Pa jeste, kao sami što vidite od prošle utakmice na više, evo ja sam na drugoj poziciji, tako da ne znam sada šta je šef da ovo, šta god da zahteva, to ćemo da u toj poziciji ću da odigramo.